Rečenica Hadži Trifuna iz ovog trejlera bukvalno je moja misao pred svaki početak rada na ovoj emisiji. Bože, daj mi snage da izdržim. Daj mi snage da se borim. Valjda neće ovo zlo za navek da traje. Dame i gospodo, naš gost večeras, reditelj ovog filma, Doc Holliday. Šalim se, Milutin Petrović. Dobro večer. Dobro večer, Milutin, i sjajan styling. Samo da se ne zapuca. Da. Ja revolveri sam ostavio ispred. Evo, istorijski, po prvi put u ovoj emisiji našu šolju zamenjujemo šoljom iz filma Nečista krv. Spontani aplauz publike pred malim ekranima. Naravno da glavni lik ovog filma, Hadži Trifun, ne misli na zlo na koje ja mislim, već na tadašnje zlo, a to su Turci. Mada možda i danas ima razloga za bunu, ne bih znao. Kako ti, Milutine, vidiš lik Hadži Trifuna, koji je kao bogat, moćan čovek, danas bi to bio verovatno neki tajkun, jel? On je vođa i autoritet u situaciji da donosi teške odluke, odluke koje ga na momente čine stvarno mudrim vođom, ali na momente, malte ne, ukus publike, malte ne, tiranim monstrumom. Je li on pragmatični političar? Šta je on? Pa on je jedna višeslojna ličnost. Jedan čovek koji pokušava da stvari reši u tišini, ali kada mu se neko suprotstavi, na primjer na kraju ovog trejlera ima još jedan dodatak gde mu jedna junakinja kaže nisam ja s tobom još svršila, Hadžio. A onda on kaže drugu rečenicu, jednu kaže usta da imaš jezik da nemaš. Da nemaš, da. Da, dakle, on je jedan čovek koji prosto ugrožava medijske slobode. On je isto čovek koji ne dozvoljava da neko nešto hoće još da mu kaže. Kad me pitaju o čemu je film, ja kažem da je film o moći, o odlučivanju i o konsekvencama koje nosi ta moć i te odluke. Ali onda mnogi ljudi kažu ne, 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 ovo je film o ženi, ovo je film o položaju žene, njenoj borbi protiv viševekovnog patrijarhata, protiv brutalnog gaženja ženskih prava. Pomenuo si sad rečenicu, usta imaš jezik da nemaš, a siguran sam da i dan danas u mnogim domovima naše lepe zemlje se to i mnogo gore govori. Je li ovo film o ženi? Pa, očigledno jeste, pošto svi tako kažu i svi to misle. A ja isto kao ti mislim da je o filmu Hadži Trifunu i o čoveku koji odlučuje konsekvencama odlučivanja. I uopšte o jednoj situaciji za koju ti, znači, ti se boriš za to da budeš što više u poziciji da ti odlučuješ, da se ti pitaš, da je do tebe i ti znaš kako to treba. A onda kada dođeš u tu poziciju, mislim da je to neki nivo igrice koji sada menja stvari i da je to nešto što u stvari ljudi koji nisu bili u toj situaciji ni ne znaju šta je. Bora je to čačkao, a ja sam se osetio dovoljno slobodan da se ponašam kao da nešto znam o tome, jer je režija kojom se ja ceo život bavim nešto slično. Znači ti kad si režiser, svi te pitaju da ovde stoji ovo, jel ovde koje boje da bude. Ti moraš da znaš. I ti si neko ko sad, i kad ne zna, ti moraš da kažeš krupni plan. I onda posle svašta nastane. Mnogi reditelji iz neznanja srljaju iz greške u grešku, a to se dešava i političarima. Ali nećemo o tome, govorimo o filmu, a stalno se vraćam na moju neku paralelu. Radnja filma dešava se sredinom 19. veka u Vranju. Ono je tada još uvijek pod turskom vlašću. Koliko je autentičnosti bilo, recimo, u kostimima koji su stvarno spektakularni? To je jedna od prvih stvari koje sam primetio. Jesu li ljudi zaista tada izgledali tako, jer bolje su se oblačili od nas danas? Definitivno su se bolje oblačili. Pa mislim, kad smo kod autentičnosti, na primjer, mi smo od toga i krenuli, a to svako može da pogleda portret mladog kneza Mihajla iz 38. godine, koji je delom koji svi portreti njegovo lice, ali sve ostalo je ta njegova garderoba i nakit koji ima na sebi. To je spektakularno. To je nešto što danas ni na, ne znam, revijama najviše mode ne bi moglo da se vidi takva neka stvar. Dakle, oni su očigledno, mislim da su oni pili bolje vino, pušili bolje duvan, imali spektakularan hašiš u Turskoj, imali razne droge, opium je tada vladao, mislim da se time bavimo. Mislim da je uopšte da su... Nekad smo od Turaka završavali, danas smo primorani od Albanaca. Pa da, to tako nam je. U skladu sa duhom vremena. Pa da. Da. Dragan Bjelogrlić zaista dominira u ulozi Hadži Trifuna, što bi se reklo, razvalio. U pozitivnom smislu, ne bukvalno, nadam se da smo s tim završili, ali posebno treba istaći mlade glumce. To je ono što prija i što daje optimizam. Zaista, recimo, Anđela Jovanović, koja blista energijom, prkosom, snagom, nekim, maltene, i natom, jer njen lik Tašane je ugrožen, ona je udovica u toj porodici i šta sve to nosi. Ona je ta usta da imaš jezik. Ona je usta da ima jezik. Je li ona u scenariju tako prkosna ili si je ti tako zamislio ili je to njena
nadogradnja? Po sve po malo. Da. Mislim, sve po malo. Znaš, u scenariju je to tako napisano, ali sad uvek od scenarija do onoga što vidiš ti na kraju na platnu se svašta dešava. U slučaju Anđele Jovanović se jednim velikim delom desila zaista ona. Ona je prosto takva jedna opasna cica. Da li si ti poznavao te mlade glumce? Jesi iznenađen šta si dobio od njih? Ne, nisam ih poznavao, ali proces mog upoznavanja sa njima, koji se popularno zove casting ili podela na srpskom, je trajao 4 meseca i imao je puno tih nivoa, tako da sam ih tu jako dobro upoznao i pre snimanja sam znao da ću od njih dobiti spektakularne stvari, ali uglavnom sam dobio još više nego što sam očekivao. I to je stvarno nešto što, ja mislim da čak i ljudi koji imaju nešto zamere ovom filmu, ne mogu da ospore prosto da je to jedna glumačka. Čak smo na nekom festivalu smo dobili, ja ne znam kad se to desilo, da je ceo ansambl dobio glumačku nagradu. Trebali su dodele, ne znam, za najboljeg glumca, a oni su dodeli celom ansamblu. Što se kažu mi glumci, u pozorištu povremeno dešava, ali na filmu se retko desilo. Znam da si pričao o tome u intervjuima, ali nisi kod nas u emisiji, a priča je zaista dostojna, ja mislim, bar još jednog filma. Filma o tome kako si zajedno sa Bojanom Andrić pronašao godinama izgubljeni scenario ovog filma, scenario koji je davno, 70-ih, jel, napisao Voja Nanović, jedan takođe živopisan čovek čiji je život filmska priča za sebe, a o kome danas široka javnost, ja mislim, nedopustivo malo zna. Pa te molim da nam... Bar ukratko, ako je to moguće, ispričaš. Da, ono što je isto jedan od posledica sada postojanja našeg filma je to da je upravo u procesu formiranja fondacija Vojislav Nanović, koja će prosto od, na primjer, tantijema za ovaj film i takvi stvari praviti to nešto što može da sačuva njegova dela i njegovo ime. Trudimo se da nagradu njegovu damo. Dakle, taj... Opa! Ovo isto se desilo. Ja sam gledao u emisiji Među nama nedavno. Čini mi se da je Dragan Đilas potonuo. Ako nemate medijske mogućnosti, nemate kontrolu izbora, nemate ništa, ja mislim da ovo danas neće ići sa vašim stolicama. A ovo je druga stolica. Evo sada i Milutin Petrović. Eto, meni nameštaju sad ovi. I apelujemo zaista na produkciju televizije i na Šolaka lično da pošalje. Molim vas Šolače ili Đilase ili ko pošaljite stolice. Možda je to neki znak da svi ljudi koji ovo gledaju znaju za priču kako sam pronašao scenariju, znaš. E, dakle, Voja Nanović je bio autentični Prlej Tihi, ako se ne varam, ilegalac u Beogradu. Neki kažu da je on bio... uzor za te likove, mada ja imam jednog strica, Čeka Ljubu, pokojnog, za koga isto kažu da je on bio za Prleta. Mnogi bi volali da su... Niko se ne takmiči da bude Tihi, ali nekako svi misle da je njihov deda bio Prle. Kako si pronašao izgubljeni scenariju? Molim te mi reci. Da, pisali smo knjigu o njemu 89. godine. Znali smo da tu Miša Radivojević, Žika Pavlović, razni ljudi pričaju da su čitali taj scenariju i da je to... I nema ga. I onda sam joj rekao, aman, 21. vek, naši drugovi su sad umeđu vremenu urednici na televiziji, ne znam, sad smo porasli, moram to da nađem. I onda sam tražio... A negde je na RTS-u sigurno tamo, nema šta nema. Da, pa da, moram. I drugo, znaš, kada je bilo u pripremama snimanje serije, to znači da su to umnožavali, da su to bile kubici papira nekog. Par jedna kopija se mora pronaći. Gde ste našli? Bukvalno, znači, to je jedan ogromni studio na starom sajmištu, koja je bila na sinhronizaciju dokumentarnih filmova. I to je sada pretvoreno, tada je bilo, pre 4 godine, sad možda nije, u prosto skladište raznih radnih knjižica, ugovora i poređenih scenarija svuda okolo. I onda smo ušli, Bojana je znala to, i onda smo ušli tu i preturali. I to je preturanje izgleda ovako, bolje život, bolje život, bolje život, bolje život. Pa onda nekada, ovo sam dramu jednom gledao, bolje život, bolje život i tako. I u poslednjem ormanu, bukvalno na kraju, uz vrlo neku zanimljivu priču sa majstorom jednim koji je došao sa brkovima i sa onim žicom, sa onim ključićima, znaš, kao da ključava. U jednom ormanu sam pronašao na peliru, bukvalno poslednju, nije to fotokopija, nego na Indigu kopiju tog scenarija. Uzeo, potpisao revers, zvanično da sam to podigao. Otišao u fotokopirnicu, uložio ogromnih, na primjer, 650 dinara da to iskopiram, to je ovoliko. I tako. Počeo da čitaš i shvatio šta držiš u rukama. Da, počeo da čitam i na početku je scena kao da počinje film Sema Peckinpoha.
Nastavak pogledajte u bioskopu Iskrene preporuke. Milutine, hvala ti najlepše na gostovanju i naravno da nismo zaboravili tvoje gostovanje u ovoj emisiji od pre 7 godina, kada si me greškom umjesto Kesiću oslovljavao sa Češiću. Šta sam ja brode neki Srđan? Zašto si ti to uradio? Pre nego što sam tebe upoznao, znao sam Srđana Češića. I znaš, obojica ste mi u folderu ljudi koji fenomenalne viceve prave. Tada još nisam bio ovako popularan, ali da se to ne bi dešavalo, možeš me prosto zvati po imenu Zoran ili kraće po nadimku Kiza, kao u onoj pesmi, onoj staroj nekoj što ima. To Zoran i vole, da. Da, draga deco, ovo je nekada u grupi Heroji pevao naš gost, a danas došao kod Kize, Milutin Petrović. Živjeli, majstore. Pum. Hvala. Dođi kod Kize, dođi, dođi, dođi. Dođi kod Kize.